pitajte zamjenika gradonačelnika svakog petka od 9:30 do 10:00 u jutarnjem programu. Zamjenik gradonačelnika Goran Vesić odgovara na vaša pitanja. Telefon 3612111 i Viber broj 065206989. Na studiju B, već u studiju sa nama, zamjenik gradonačelnika Goran Vesić, spreman da odgovara na vaše pitanje. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Mnogo ste se angažovali oko obeležavanja Dana pobjede u Beogradu. Zašto? Pa zato što je to civilizacijska tekovina, Beograd je civilizacijska stvar. Znači, meni je žao. A 2014. godine, kada sam došao u Skupštinu grada, ne mogu da kažem da se dan pobjede nije obeležavao, ne mogu da kažem da se dan oslobođenja Beograda nije obeležavao, obeležavao se nekako stidljivo, kada smo se mi toga stideli. I to je nešto što mi nikada nije bilo jasno, zašto se to radi, zašto mi ne obeležavamo onako ta dva dana koja su važna za istoriju Beograda, kako treba da obeležavamo. I jednostavno, mi smo tada donijeli prvu odluku već 2014. godine da se obeleži, tada je bilo 70 godina oslobođenja Beograda, to obeleži zaista na dostojanstven način i to je zaista tada obeleženo. I mi smo, kako da kažem, srećan sam zbog toga jer Beograd od 2014. godine, onim maršom kojim imamo ratnika i njihovih potomaka u centru grada, mi smo zaista na pravi način obeležimo dan oslobođenja Beograda. S druge strane, dan pobjede već 4 godine grad Beograd podržava taj marš besplatni puk. Ove godine je to postala državna manifestacija, obeležava se u 12 gradova, ali već i dok nije država podržava, ja sam kao neko iz Beograda želeo da to podržimo i to smo radili. Jednostavno, ja zaista mislim da je važno da vodimo račun na svoj istoriji, kao smo uveli da se svim časovima u Beogradu znači u 20. oktobra i 1. novembra uči o oslobođenju Beograda u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu. Mi smo inače spojili ta dva događaja, što je takođe važno, ta dva dana, spojili smo Prvi i Drugi svjetski rat i jednostavno smo u to obeležimo kao dane slobode se jedno oslobođenje desilo 20. oktobra, drugo 1. novembra i sada slavimo i dan pobjede onako kako treba slavimo. Znate, naučili smo da kažemo hvala. Rusija, tako, Rusija i Srbija, ako postoje zemlje koje su dale ovu najveći mogući doprinos u borbi protiv fašizma, to su Rusija i Srbija. To je procentualno broj stanovnika koji su poginuli. Jednostavno, mi imamo puno pravo da slavimo pobjedu protiv fašizma i ne znam zašto bismo mi se toga stideli. Nije mi bio jasan motiv našeg predstavnika Skupštine grada, osim ako to nije bilo važno, ne verujem da su baš bili, da su smatrali da to nije bilo važan, dobar događaj u istoriji Beograda, nije mi bio jasan motiv da se to ne slavi. Jednostavno, moramo da vodimo račun na svoju istoriju ako želimo da naša budućnost bude dobra. Ako se ne sećamo događaja, znate, antifašističke borbe, onda ćemo dati prostor onim fašistima, da ćemo prostor onima koji misle da treba da se vrši revizija istorije, da to rade, a to je nešto što protiv čega Srbija treba da bude. Pa šta mislite, da nam se sve ovo što nam se dešava desilo zbog toga što nismo znali šta je u stvari fašizam, šta je nacizam, šta je sloboda, ko nas je mrzeo, ko nas je ubijao, ko su nam bili saveznici? Jer nismo znali posljednjih 20 godina. Nažalost, posljednjih 20 godina imate na delu pokušaj revizije istorije, pokušaj imate u Hrvatskoj to da Jasenica prave da je to bio neka, ne znam... Mislim da je Papa upravo završio priču na tu temu. I zaista je to... Hvala mu na tome, zaista. I se pokazalo da je Srpska pravoslavna crkva sa ovim papom koji je došao van Evrope i očigledno je, kako da kažem, potpuno izgubljen iz svih ovih tih evropskih njihovih podela koje imaju, da je uspela da zajedno sa papom postigne, jer je to prvi papa koji rekao da želim da čujem stavi Srpske pravoslavne crkve. No, rekao je pašte ideje, pa kvijer smo udari iz tepe u pravi grad. Tako da je to nešto što mislim da je veoma dobro i za naše odnose. Osnovi znate da Vatikan nije priznao Kosovo, odnosno lažnu državu Kosovo, što je takođe važno. I mislim da je to, da je time stavljena priča. Ono što želim da vam kažem, to je da zaista mislim da na ovaj način se suprotstavljamo one koji su bili na pogrešnoj strani istorije da napadaju Srbiju. Kažem, u Hrvatskoj imate situaciju koju su pokušali da je logor Jasenovac predstave kao logor za odmah. Imate situaciju, imate u Ukrajini sličnu situaciju. Imate situaciju da oni koji su ratovali na strani fašista, sada hoće da sebe prikažu kao antifašiste, oni koji su bili agresori da se prikažu žrtvama, a mi koji smo bili žrtve da postavimo agresori. Ovakvim obeležavanjem tih dana mi takvu stvar sprečavamo i zato je važno da obeležavamo dan pobjede. Kao i dan oslobođenja Beograda.
pričat ćemo mnogo o radovima u Beogradu i onima koji su planirani i onima koji su u toku. Samo kratko, grejanje je tema broj 1 po porukama koje smo dobijeli prethodnih dana. Recimo, Ljubomira Stojanovića 27 na Palilumi. Najbolja stvar koju ste uradili, osim što ste pustili grejanje, jeste što ste najavili konačnu promenu odluke koja je stara decenijama iz vremena kad je vreme bilo drugačije i kad nismo poznavali ovako hladna proleća i onako hladne jeseni, kao što vreme se, klima se promenila. Yes, kad ćete da promenite odluku? 16. maja. 16. maja će biti sednica Skupštine grada, na toj sednici će biti promenjena odluka, ona je već pripremljena i jutro sam prošao kroz poslednje veze te odluke i ona će biti usvojena u ponedeljak na gradskom veću. U 16. maja, u četvrtak će biti usvojena sednica Skupštine grada. Konačno. Mi pripremimo odluku. Kao što znate, po sadašnjoj odluci grejna sezona počinje se 15. oktobra i traje do 15. aprila. Radijatori su topli još do 3. maja zato što su dužni da budu u pripravnosti. On grejni dan traje, znači, ujutro 6 do 22, nedeljom u 7 do 22 i beogradske elektrane, znači, greju neprekidno samo kada je temperatura spoljašnjeg vazduha koji izmera na 18 sati niža od plus 1 stepena Celzija i kada je prozorila temperatura između 26 ispod 0 stepeni. To je nešto što po sadašnjoj odluci. U pravu ste, klima se promenila i mi treba da reagujemo na to. Sada će postati mogućnost da nadležni gradski sekretar u svakom trenutku, ukoliko se naravno ispune uslovi, znači temperatura bude niža u nekom kontinuitetu, donese odluku da se pusti grejanje. Ono što želim da kažem, što građani treba da znaju, postoje meseci kada se radi remont grejanja, to znači da mi moramo naprosto u tim mesecima da tada ne može se pusti grejanje ni kroz tehničku probu, to su vam juli i august, ja se nadam da tako juli i august ne mogu da vidi temperatura. Oko nule, tako da u tom trenutku tehnički nije moguće pustiti grejanje i da hoćemo, ali kažem, tada se rade remonti da bi grejanje naravno funkcionisalo tokom zime. Dobro, bit ćemo brzi, slušamo vaše pitanja, broj telefona je 3612111 za pozive, na Viber 0652069089, šaljite poruke. Dobro jutro, izvolite. Jel se čujemo? Halo. Slušamo vas, izvolite. Halo, pozdravljam i vas i gospodine Vesića. Dobro. Imam jedan veliki problem koji traje već punih 8 godina. Radi se o tome da je državni stan, da je država vlasnik stana Rudo broj 2, 19. sprat, stan 191. Šta je problem? Preminuo je vlasnik tog stana, u stvari nosilac stanarskog prava i od tada neko državni stan izdaje. Ne zna se ko, ali... A ko je to adres? Rudo broj 2? Zgrada Rudo 2, aha. Stan 190. Htimo vas molim da budemo koncizni, pošto malo vremena imamo, ako je pravni problem, da vam preporučim našeg advokata. A nije pravni problem, gospodin kaže da je preminuo nosilac stanarskog prava, to znači da taj stan treba da pripadne državi, a da neko očigledno živi u tom stanu nelegalno. Jeste, tačno, gospodine Vesiću. I ja sam vam se, u katastru stoji da je u pitanju državna svojina. Šta piše, Republika Srbije ili grad Beograd? Grad Beograd. Da je to državna svojina. I ja sam se vama obratila, vašem kabinetu, prošle godine u septembru 2018. da zamolim, da zatražem pomoć, jer gore iznad mene rade sa mašinama, mašinsku radionicu su otvorili. U tom stanu. U tom stanu 191. Da, ostaćemo, ostavite li vaš telefon sada, pa da možda kontaktiramo. Ostavila sam kontakt telefon. Da, ostavite u režiji. Ono što hoću da vam kažem, mi ćemo promeniti tokom ove godine i odluku o kućnom redu. Ta odluka je pravljena još 80. godina. Vi znate to, čujeno, od 3 do 5 nema. Da, što više niko čišao. Pa mislim, zato što se promenilo radno vreme. Ta odluka o kućnom redu koju ćemo promeniti, ona će između ostalog sadržati to da u stambenim jedinicama, odnosno u stanu, nije moguće vršiti bilo kakvu poslovnu delatnost bez saglasnosti skupštine stanara. To znači da nije normalno da u stanu, znači možete raditi poslovnom prostoru, ako imate poslovni prostor zgradi koji se vodi kao poslovni prostor, ako je pitan u stan, ne možete se dovoljati bilo kakvu poslovnu delatnost ukoliko nemate saglasnost skupštine stanara, jer treba ostaviti stanar da se saglasi s tim, makar to bila zubarska koordinacija, ne znam nešto. Ima pitanje da se stan vrati gradu. Mirjana pita kada će biti srušen vrtić u Novogradskoj 17. Rušimo ga brzo
čekali smo samo da nam prođe tender za izgradnju 11 novih vrtića. Mm-hmm. On treba da bude otvoren u Direkciji za građevinsko zemljište 14. maja. Jedan od tih vrtića koji će se graditi će biti u Novogradskoj ulici. Sada kad budemo otvorili tender, da budemo dobili izvođača, krećemo sa izgradnju i pre toga će novi izvođač koji bude dobio posao srušiti taj vrtić i izgraditi novi. Taj novi vrtić će brzo biti izgrađen, zato što će biti montažni vrtići. Tako da ono što mogu da kažem što je šta ista nova stvar, to je da će Beograd 14. maja otvoriti tender za izgradnje 11 vrtića. Mi ćemo ove godine, to se nikad nije desilo u istoriji, da se u jednoj godini izgradi toliki broj vrtića, ti vrtići će biti montažni, ali će ne biti apsolutno po svim standardima, jer u većini evropskih zemalja većina vrtića jeste montažna, jer sada nema razlike između montažne i ove zidane gradnje, i naprosto jedan od tih vrtića će biti i u Novogradskoj. Samo da najavim da će Studio B danas uživo prenositi sve aktivnosti u vezi sa paradom snaga bezbednosti povodom Dana pobede u Nišu. Jesmo mi beogradski, ali jesmo preko kablovskih operatera i u celoj Srbiji, tako da već i u ovom satu imaćemo prvo uključenje, ali o tom potom, sad odgovaramo na vaša pitanja. Imam slike ovde divlje deponije iz prostora Vilinih voda. Ja stvarno ne želim da pitanje zvuči daleko bilo na bilo koji način rasistički, ali moram da vas pitam šta je sa tim romskim naseljima koje uzrokuju, generišu jako mnogo sekundarnih sirovina, otpada, komunalnih problema, čak i saobraćajne ugroženosti. Niko nam je poslao ove slike. To je prekjuče ujutro snimljeno. Nažalost, u Beogradu ima puno divljih deponija. Imate divljih deponija komunalnog otpada, imate divljih deponija građevinskog otpada i to je jedan problem sa kojim ćemo morati da se suočimo kao grad, a kao što smo se suočili sa divljom gradnjom i kao što vidite, rešili smo divlju gradnju. Ovo su kvadratni stilovi otpada. Ono što želim da vam kažem, grad Beograd će promeniti određene svoje odluke. Mi ćemo buduće, i to je veoma važno da prvi put kažem, mi ćemo buduće prilikom dobijanja upotrebne dozvole tražiti od investitora da nam dokaže da nam da dokaz o kretanju otpada. To znači da će morati da donese dokaze da je sav otpad predat na graničnu deponiju u Vinču, a ne da su njegovi podizvođači koji inače angažuju za odnošenje otpada, taj otpad nosili i sipali uspod dok god su stigli. To znači da će u budućem, na taj način ćemo zavesti red, jer onaj ko ne bude imao dokaz o odnošenju otpada, neće moći da dobije upotrebnu dozvolu za svoj objekat. Nisu samo Romi krivi, zato ja želim to da kažem, i da ne optužemo Rome samo za to i ne optužemo sve Rome za to. Znači, nažalost, vi imate situaciju da većina divljih deponija nastaje tako što svaka firma, kada ruše nešto ili grade, pojavi se građevinski otpad, onda firme uzmu novac, naplate 24 km koliko treba do Vinče, a onda dođu do prve livade, istovare taj otpad, zarade nešto malo na tome što nisu vozili otpad do Vinče i to je tako. E sad, pošto mi to nećemo više dozvoljavati, u budući će prilikom dobijanja upotrebne dozvole svaka firma morati, odnosno investitor, morati da da dokaz o odnošenju otpada, kretanju otpada. To znači da će morati za svaki kubik otpada da dokaže da je otpad odnet na Vinču. I sa potvrdom našeg preduzeća, koji jedino ima pravo to da radi, mi ćemo izdavati upotrebnu dozvolu. Bez toga neće biti upotrebne dozvole. Kao što sam i rekao i za bespravnu gradnju, sad vam kažem ovo, tako će biti i tu nema razgovora. To ćemo rešiti vrlo, vrlo brzo i efikasno. Što tiče ovih deponija, na isti način moramo da rešimo problem sa komunalnim otpadom i to je, više moramo da se bavimo time da ljudi, da kažem, kada bi oni koji stvaraju otpad, taj otpad ne bi ostali gdje god stignu, kada bi imali obavezu da odnesu na deponiju, da predaju nekom operateru, ne bi imali niti ništa da nosi. I to je poenta priče. Ne možemo samo da tužemo njih, a ne i one koji im dopuštaju da taj otpad nose. Znate, ima firmi koji vam prosto kao dobro odnosite, tako im je lakše, ne mora da plate ništa. Ne mora ništa, ne znaš. Znači, tome to mora da bude jedinstvena akcija i to će se u buduće desiti. Dobro, kako smo došli do toga, zašto se u stvari dešava da na Trgu Republike umjesto da snimamo napredak radova, snimamo tuče i probleme? Kako smo došli do toga? Došli smo do toga zato što imate jednog kriminalca koji vodi opštinu Stari Grad. Ja, nažalost, znam da je to teška reč i neko će vjerojatno misliti da preterujem, ali ja ne preterujem, jer ako vi konstantno napadate radnike, obustavljate radove, onda ne možete ništa drugo da budete nego kriminalac. I to je gospodin Marko Bastać. To se nikada nije desilo u istoriji Beograda, to se nikada nije desilo ni u jednoj zemlji u svetu. Dakle, imate svuda radove, imate svuda vlast i opoziciju, ljudi se bore na ovaj ili onaj način nekim političkim idejama, ovde imate situaciju
situaciju u kojoj imate jednog predsjednika opštine koji pokuša da spreči da se preuredi Trg Republike. Ja vas podsjetim, kada smo taj Trg Republike uređivali, mi smo imali jedan arhitektonski konkurs koji je bio javni, koji je organizovao Društvo arhitekata Beograda, pa je na tom konkursu dobijeno rešenje, tu su učestvovali razne arhitekte iz Beograda, pa se to sve dobilo javno, pa smo postali imali usvajanje urbanističkih planova, pa je to išlo kroz javnu raspravu i nikada niko od njih nije reč rekao. Znači, nisu se svetili da daju neki amandman, da kažu mi smo trebalo da se pomeri ovdje. Ne, to nije palo na pamet. A onda kad smo krenuli da uređujemo Trg Republike, jer Trg Republike treba da bude uređen, ja se nadam da građani se sećaju kako je izgledao Trg Republike. Sa onim raspucalim asfaltom, sa onim žardinjerama koje su rastali. Ako mene pitate, tako ne treba da izgleda centralni trg jedne evropske predstavnice. Centralni trg jedne evropske predstavnice treba da bude uređen. Sada tamo idu granitne ploče, sada će tamo biti više zelenila, taj trg će biti konačno uređen onako kako treba da izgleda pravi centralni gradski trg. I sada, pošto se mi trudimo, ovo su slike i kako se radi, odnosno kako pokušaju da spreče da se radi. Znači, i sada kada mi dolazimo u situaciju da smo uspeli čak za 2,5 mjeseca da skratimo rok u kome se Trg Republike radi. Znači, to je ogroman napor koji smo dali. Znači, 1. septembra će biti završen Trg Republike. Znači, građani će moći da koriste to. 1. septembra? Sada je pitanje da li može 1. septembra. Vi imate ovog kriminalca koji je sada radnicima kad je odložio, rekao sledeći put ću da sedim ovdje 48 sati i 48 sati ću da vas vređam i nećete moći ništa da radite. Prema tome, mi sad put to prijavimo policiju, prijavimo apsolutno i komunalnu policiju, tako da se ja nadam da će podnosimo pred njega krivične prijave, prekršajne prijave, ja se nađem da taj kriminalac odgovarati onako kako treba. I građani treba da znaju, ne bude li Trg Republike završen 1. septembra, za to će biti krivi Dragan Đilas i Marko Bastać. Pošto su oni vodili Beograd dok nisu izgubili vlast i nije im palo napravno da su vode Trg Republike. I nije im palo napravno da sredovi Kosačiće Venac i Topiće Venac, jer tu nisu mogli da uzmem para. I to je tako jednostavno. A to vam je tako. Dobro. Odložili ste malo Radoje Dušanovoj. I sad, samo kratko pitanje, pre toga, da li će ići tramvaj po sredini, pitanje zgledati? Neće ići po sredini, ostaje su strane, ali će to biti urođeno. Zašto je on? Odložili smo do kraja školske godine, zato što naprosto nismo želili, pošto kad se završe školska godina, redukuje se saobraćaj sa oko 20%, smanjuje se broj vozila, i jednostavno želili smo da to počne, jer šta je naš plan? Da počnemo da radimo od Dušanova, znači Veselu Mata, Kraljice Marije, Džeda Vaštana, Dušanova, to su jedan čarili u segmentima, ne reći sve odjednom, u 4 faze. Ideja nam je znači da počnemo da radimo 15. juna, odnosno oko 15. juna, da onda radimo tokom leta kada sledeći je manje saobraćaja, 1. septembra puštamo Karađorđevo i Trg Republike, ovo nastavljamo da radimo, kolovoz treba da bude gotovo u ove 4. ulice do 20. decembra, to taj će se raditi duže, ali to je sad manje važno, važno da saobraćaj može da funkcioniše, tako da smo mi na taj način napravili jednu dobru dinamiku da se srede sve ulice, da bude manje. Ako Bastać i Đilas budu nastavili sa onim Milušem koji se nadam se izlečio, znači ako su nastave da maltretiraju radnike, onda neće biti gotovo Trg Republike 1. septembra. To je jednostavno tako. Kakav je plan za Bulevar Patrijarha Pavla? 15. maja će biti otvoren tender, počnemo da radimo, to je veoma važno, znači od Pera Velimirovića mi smo izmislili korito Topčiderske reke, sada od Pera Velimirovića spajamo sa Košutnjakom Bulevar, to će biti 6 traka i u sledećoj fazi sledeće godine spajamo, znači od Košutnjaka do samog Mosta na Adi, promenili smo projekat koji smo inače nasledili od naših prethodnika, ovih što sad nas napadaju, koji su mislili da Bulevar, da silaženje na Bulevar Patrijarha Pavla sa Mosta na Adi treba bude preko crt Topčiderskog parka, to smo promenili, uzeli smo najstari železnički koridor koji se više ne koristi i ići će tim koridora, znači potpuno zaobilazimo park, što mislim da je normalno, i onda ćemo sledeće godine, do kraja sledeće godine imati normalan silazak sa Mosta na Adi prema Rakovici, jednim novim Bulevarom Patrijarha Pavla sa 6 traka, a onda gore od Pere Velimirovića pa Borskom ulicom, tu nam je ona spoljna magistralna tangenta, to će biti 4 trake i na kraju će se to sve završavati na Mostu na Adi Huji, preko Save Maškovića, preko naselja Vojvoda Stepa Stefanović, znači tu će biti preko Borske laste, Pepije lasta na autoputu, tako da tu pravimo jednu unutrašnju obilaznicu koja će biti jako dobra, moći ćete bez nikakvih problema od novog Mosta na Adi Huji koji će se graditi 2021. da dođete preko Bulevara Patrijarha Pavla do Mosta na Adi, a tramvaj preko Mosta na Adi puštamo ako sve bude kako treba, ne vidim razloga da ne bude, u prvoj nedelji juna i povezat ćemo prvi put, znači Banovo Brdo,
i Rakovicu sa Novim Beogradom preko Mosta na Adi, što je, mislim, veoma važna stvar. Mole Beograđani koji žive na Banjici da intervenišete za liniju 40, kažu da sada, kada imaju samo jednu trolejbusku liniju, čini im se kao da imaju još manje vozila i često se isključuju trole na staroj okretnici na Banjici, pa onda kad VMA ljudi idu peške, posebno u Špicu im to teško pada i sad kad pada kiša, ako može malo više trolejbusa, pošto sad nisu toliko okupirani. Ok, hajde da čujemo samo još jedno uključenje. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Milena ovde. Izvinite što ste čekali, molim vas, izvinite. Ništa, ništa, nema problem. Pa ja imam problem sa gradskim stambenim. E sad, o čemu se radi? Mi smo 2013. godine prodali stan. I sad ti novi vlasnici tek su 2014. preveli na sebe komunalije. I onda sad vama dosta njihov račun? Ne, mi ćemo da platimo taj deo što dolazi na nas. Dobro. Međutim, oni od 2014. godine nisu ništa plaćali. Ako su preveli na sebe, oni su obavezni. Pa nisu plaćali. Pa to se ne tiče vajde. Ne, ali su preveli 2014. na sebe ili nisu? Oni su to preveli, ja sam lično otišla u gradsko stambeno da prevedem infostana njih. Jel imate dokaz da ste 2014. to uradili? Imam ja sve, ali znači o čemu se radi. Dobro. Mi smo sad, za april 2019. godine, dobili ceo njihov dug i dobili smo na naše ime. Znači, mi smo čak prodali... Čak i ona od 2014. kad ste preveli na njih. Molim? Račun je taj deo od 2014. kad ste preveli na njih. Da, apsolutno, mi smo prodali stan, mi duže nas da platimo za stan. Ništa, ajde, ostavite mi naš telefon, ostavite, nažalost, moram da kažem, ostavite mi naš telefon, u režu pozvaću vas danas neko iz njih stana, ja ću vam zakazati sastanak, odmestite tu potrebu, nije normalno da platite od trenutka kad ste preveli nekog drugog, tako sada plaća taj drugi. Oni godinu dana što niste preveli, nažalost, ćete morati da platite, ljudi, naši građani ne znaju da moraju kada prodaju stan da odu u info stan i da se odjave. Jer u suprotnom računu i dalje stižu, jednom vjerujte mi nedeljno, dva, tri takva slučaja da me zovu razni slučaj i nikad nikom ne mogu da pomognem, jer naprosto ljudi ne znaju da treba da odjave sebi u info stanu. To je bilo 4 mjeseca. Dobro. Znači nije to bilo celi godinu dana. Kažem vam samo šta je problem i taj problem je u tom smislu ne rešen. Ali ako ste se vi odjavili i ako su oni prijavljeni, ja ne vidim tu nikakav problem da vi plaćate njihovu obavezu. Mi smo u martu 2013. godine došli na nas. Da li ste telefon? Ajde da ne idemo mnogo u detalje. Vi ćete pozvani danas. Uradit će sve, ako imate potrebu da ste se odjavili, ne vidim nijedan razlog da plaćate tuđe račune. Od trenutka kad ste se odjavili. Ja molim sve građane koji nas slušaju i gledaju, ako prodaju stan, da uvek se odjave u info stanu, da ne bi se desilo da se neko nesavestan ne plaća račune, onda to stiže na njih, a tako se to sve i dešavalo, nažalost. Pre prenosa iz Niša, samo kratko da se osvrnemo na našu kolumnu danas. Vi ste radikal? Nisam. Vi ste naprednjak? Nisam. Onda ste liberal? Nisam ni to. Pa šta ste, socijalista? Ne, ja sam samo Đorđe Vajfert. Kako ste ako niste političke predljenje i guverner Narodne banke Srbije? Toliko dugo pita kraj Petar Vajfert, a on kaže, pa ja sam i osnovao. Tako, ja sve plaćam. Tako je. Pa, mislim da... Ne ovo Vajferta danas. Mislim da, zato se zove kolumna Hoćeš Vajfert, evo ti ga Vajfert. Mislim da je malo ljudi u Srbiji imalo nesporan autoritet kao što ima Đorđe Vajfert. I to je zaista jedan divan čovjek. On inače 1882. godine prešao iz Pančeva u Beograd. On je poreklom Nemac, njegovi su s 1480. iz Donje Austrije došli u Pančevo. Prešao je u pravoslavlje. Prešao je, znači uzeo je srpsko državljanstvo, inače majka i brat su mu ostali katolici. Inače zanimljivo da je recimo Pančevo gde se rodio, podigao i katoličku i pravoslavnu crkvu, obe crkve podigao. Tako je. On je kod nas poznat po Vajfertovoj pivari, ali malo ga naši ljudi znaju, Suzan Zemlja otvorio 10 rudnika, od Kostolca do Bora. I triput je bio pred bankrotstvom, jer je on u stvari pionir kad je u pitanju rudarstva u Srbiji, često je propadao, recimo na navali pokušao nađe rudu 5 godina, tad je bukvalno bio propao, ali otkrivanjem Bora on je postao evropski bogat i postao zaista veoma poznat u čitavoj Evropi i to je nešto što je ili zaista, kako da kažem, veoma uticao na društvo Srbije, bio je guverner Narodne banke, kada je Narodna banka, da znaju ljudi, nije bila državna, već je bila akcionarska, pa i on bio najveći akcionar Narodne banke. U svakom slučaju, zaista čovjek sa nespornim autoritetom. I ono što je zanimljivo, ja sam time počeo tu kolumnu na Kongresu slobodnih zidara 20. godina u Beogradu, posle onda je predsednik te lože, on je bio kralj Aleksandar, znači u tu ložu. Jedan nemački novinar je pitao Stanislava Vinavera, rekao je, pa dobro, vaš predsednik nije Srbin, nego je Nemac.
Oni su njih dvojica posveđali, da li je Nemac ili Srbin. Onda je Đorđe Vajsar došao, pred svima rekao, moram da prekinem vašu raspravu, ja sam Srbin, živim kao Srbin, ratovao sam kao Srbin, imam namjeru da umrem kao Srbin. Pošto on inače ratovao 6 ratova, bio oficir, odlikovan najvišim odlikovanjima, ranjavan u tim ratovima, i to je zaista jedan divan čovjek, kažem, koji nije poreklom Srbin, a koji je postao kao važan deo naše istorije. Nedavno sam pričao s ljudima iz Narodne banke, rekao sam, znate, mogli biste, pošto je nosilo Narodnu banku, vi iz Narodne banke, da recimo napravite jednu malu bistu ili spomenik. Jer Đorđe Vajsar je to sigurno zaslužio. Nije imao ulicu, lepu ulicu na Vračaru, da sve u redu, ali Đorđe Vajsar zaslužio više od ulice, jer je značajnije bio nego samo da dobije ulicu. Nadam se da ćemo to uraditi. Vi morate na Staro sajmište, zato znam da ćete vjerojatno emotivno reagovati na ovo. Ovo su slike sa Srpskog vojničkog groblja Indrihovice u Češkoj. Danas prva beogradska gimnazija, danas baš, slavi 180 godina, imaju veliku u rektoratu akademiju. Prvi put su naši đaci išli, maturanti prve beogradske gimnazije, vidjet ćete sada i ostale slike, da polože vence srpskim junacima u Češkoj. Dolaze neke bolje generacije. Dobro što su išli, loše što su prvi put išli, što znači da sada niko se time nije bavio. A dobro što su počeli da idu, to je zaista sjajna stvar. Jer sam negde čitao... Pogledajte kakva slika. Čitao sam negde da je to bila inicijativa te dece. Da nije to... Da, direktori dece. Jeste, direktora i dece. I to mi se čitao negde u medijima. I svaka čast, ja sam veoma srećan i ponosan zbog toga. Ali, kažem vam, činjenica da jedna od elitnih beogradskih gimnazija je prvi put obišla jedno groblje kome su sahranjeni osobni srpski zarobljenici u Češkoj, ali imamo i groblje, srpsko vojničko groblje u Parizu, imamo u Solunu, odnosno imamo na Krfu, znači imamo na kraju Bizerti, jednostavno činjenica da samo govori o tome koliko nismo vodili računa isto. Ima svaka čast, da kažem, loše što su prvi, a dobro je što su počeli da odlaze. Mnogo hvala što ste bili jutros kod nas. Goran Vesić sada će ići da položi venac na Starom sajmištu. Tema o kojoj smo mnogo puta pričali i nastavit ćemo. Hvala vama što ste poslali poruke. 87 poruka dobili smo za ovih 15 minuta i sve ćemo ih pročitati naravno i na neke od njih dobit ćete odgovore naredne nedelje. Hvala gospodine Vesiću. Vi ostanite tu.